poštovani predstavnici medija, hteo bih da ukažem na katastrofalan položaj srpskog naroda u Crnoj Gori i na teror koji Milo Đukanović vrši nad našim narodom u Crnoj Gori, a takođe nad našim državljanima u Crnoj Gori. I ja bih ovde hteo da postavim pitanje njegovom poslovnom i političkom partneru, predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i kompletnoj vladi Republike Srbije, šta će uraditi da se spreči progon srpskih političara u Crnoj Gori i šta će uraditi da se spreči hapšenje Branke Milić koja se trenutno nalazi u ambasadi Republike Srbije u Crnoj Gori, a koju 5 dana nije posetio ambasador Zoran Bingulac. Naime, juče je doneta jedna katastrofalna rezolucija u crnogorskom parlamentu, gde su poslanici crnogorskog parlamenta poništili odluku Podgoričke skupštine iz 1918. godine o prisjedinjenju Crne Gore Srbiji i nakon toga, kada je izašao iz skupštine, uhapšen je političar Demokratskog fronta Nebojša Medojević. Takođe je bilo spremljeno i hapšenje Milana Kneževića, međutim on je zajedno sa Andrijom Mandićem ostao u skupštini Crne Gore i na taj način prolongirao svoje hapšenje. Ja želim ovde da postavim pitanje i ministru spoljnih poslova i ministru pravde i predsedniku Republike Srbije, da li oni imaju nameru uopšte da zaštite srpske političare u Crnoj Gori, pogotovo danas kada se obeležava 100 godina od Podgoričke skupštine, i kada Aleksandar Vučić ima nameru da ode u Crnu Goru, pošto za 6 godina svoje vladavine nije otišao u Crnu Goru, da obiđe svoje sunarodnike, na šta ga obavezuje član 13 Ustava Republike Srbije. Znači, Aleksandar Vučić je pustio 28% građana Crne Gore na milost i nemilost Milu Đukanoviću i njegovom NATO režimu i umesto da prave Balkansku političku konfederaciju, oni prave Balkansku konfederaciju kriminala na prostorima Balkana zajedno sa svojim partnerima sa Kosova iz Albanije. Znači, mi apelujemo da država Srbija što pre reaguje ne bi li se sprečio progon srpskih političara u Crnoj Gori. Takođe, već 2 godine naša državljanka, državljanka Republike Srbije, Branka Milić, čami u zatvoru u Crnoj Gori. Sada je opet doneta odluka da ide na izdržavanje kazne i ona se sakrila da bi sačuvala svoj integritet i da bi sačuvala svoj život. Pre nekoliko dana je otišla u ambasadu Republike Srbije u Crnoj Gori. Nažalost, ona za 5 dana nije dobila nikakvu pravnu i političku pomoć od državnih institucija Republike Srbije i ona je juče poslala pismo svim poslaničkim grupama u Skupštini Srbije i poslala je pismo Ministarstvu spoljnih poslova da se zaštiti njen integritet i njen pravni položaj u Crnoj Gori, gde ona ima izuzetno velike torture na suđenju po pitanju montiranog procesa za državni udar u Crnoj Gori. Ona je već 2 godine u Crnoj Gori pod velikim pritiskom i nemaju nameru da je puste. Zato ja ovde apelujem, jer je danas najavljeno njeno hapšenje u ambasadi Srbije, da Ministarstvo spoljnih poslova ni pod koju cenu ne pusti organe reda Republike Crne Gore da uđu u ambasadu i da uhapse Branku Milić. Znači, ovo su ozbiljne stvari i položaj srpskog naroda u regionu je izuzetno ugrožen. To i govori u prilog tome da ova skupština za 2,5 godine ovog saziva nije donela ni jedan zakonski akt, zapamtite, ni jedan, kojim bi se zaštitio položaj naših sunarodnika u regionu. A opet ponavljam, ovu vladu i ovog predsednika na to obavezuje član 13 Ustava Republike Srbije. Znači, država Srbija mora danas da zaštiti našu sugrađanku, našu državljanku Branku Milić u Podgorici, da ne dozvoli njeno hapšenje, a takođe da se zaštite i svi srpski političari u Crnoj Gori. Ako to ne uradi ova vlada, Ministarstvo spoljnih poslova, Ministarstvo pravde, to će biti još jedan dokaz o kriminalnoj povezanosti i o poslovnim vezama između Mila Đukanovića i Aleksandra Vučića. I još jednom ponavljam, Aleksandar Vučić za 6 godina nijedno nije posetio Crnu Goru. Hvala vam. Da li ima neki pitanja možda?